Tehnička škola iz Pirota već 4 godine učestvuje u Erasmus Plus programima. Realizovana su 3 projekta mobilnosti, 2 malih partnerstava, a ova škola dobila je 5-godišnju akreditaciju za Erasmus projekte. Nov projekat koji će biti realizovan tiče se implementacije ishoda veštačke inteligencije. Klasifikacija reči o K220 projektu iz oblasti stručnog obrazovanja, koji nosi radni naziv AI Tools for Vet Schools. Znači, radi se o implementaciji ishoda veštačke inteligencije u stručnom obrazovanju. Ovaj projekat strateškog partnerstva, moram da napomenem pre svega da je tu cilj projekta razvijenje intelektualnih postignuća samog projekta, u čemu ipak malo veću ulogu imaju nastavnici, što praktično znači da ćemo mi na kraju projekta imati neke alate vezane za područje veštačke inteligencije koje ćemo implementirati u nastavi. Znači, u celoj toj priči svakako će biti uključeni učenici i oni će proći kroz niz obuka, seminara i sve ostalo što smo mi planirali u svemu tome. Ali je glavni deo priče u tome što ćemo nakon svega imati konkretan materijal koji će nam pomoći u svakodnevnom radu prilikom obrađivanja tematike veštačke inteligencije. Veštačka inteligencija jedan je od ključnih prioriteta u radu tehničke škole koja je u potpunosti spremna za uvođenje novih tehnologija u oblasti stručnog obrazovanja. Krajnji ishod će biti platforma za učenje veštačke inteligencije, kako za tehničku školu, tako i za Evropsku uniju. Biće reći o teorijskim osnovama veštačke inteligencije, vežbama za učenike, ali takođe i za profesore, uputstva za korišćenje postojećih alata za veštačke inteligencije za izradu materijala, nastavnih materijala, vežbi, prezentacije itd. Ali najbitnije je što će od ove generacije naredne na izbornom predmetu veštačke inteligencije na smeru informacione tehnologije učenici moći da vežbaju i praktično primene ono što budemo realizovali kroz ovaj projekat. Projekat traje 24 meseca, a partneri tehničkoj školi su škole iz Portugala i Institut za evropsku sertifikaciju iz Slovačke. Vrednost ovog projekta je 120.000 evra.